današnjoj epizodi podcasta Rare & Share sagovornica je Marina Mijatović, jedna od osnivačica pravnog skenera, inicijatorka za izmenu zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, jedna od koordinatorki projekta koalicije neformalne mreže Zdravo pravo i pravnica, advokat koja se bavi temom zaštite i očuvanja prava kada su u pitanju prava pacijenata u zdravstvenoj zaštiti. Pogledajte o čemu smo sve Marina i ja danas razgovarale i šta od toga možete da iskoristite. Naučit ćete puno toga, a ja vas pozivam da za gledanje na repeat ili da dobijate među prvima informacije i obaveštenja o svim epizodama koje objavljujemo na našem kanalu Rare & Share, kliknete dugme subscribe i podelite na svojim profilima društvenih mreža, jer važno je deliti. Vidimo se. Marina, hvala ti što si se odazvala pozivu. Pravo je zadovoljstvo imati te u gostima i pravo je zadovoljstvo pričati s nekim ko je profesionalnu karijeru u dobroj meri posvetio upravo zaštiti prava građana u smislu pacijenata obolelih od retkih bolesti i članova njihovih porodica kada su retke i maligne bolesti u pitanju. Ja ne bih da pravim uvod više od onoga što ti želiš sama o sebi da kažeš, ali ono što mene zanima, odakle Marina Mijatović u onome što se može nazvati medicinskim pravom. Hvala na pozivu i drago mi da smo uspele da se vidimo pored svih obaveza koje imamo. Prva neka ideja oko zaštite prava pacijenata počela tako što sam ja radila u nevladinom sektoru, konkretno u Beogradskom centru za ljudska prava i bavila sam se raznim temama, međutim videla sam da prosto ovaj deo negde nedostaje, ali u međuvremenu sam radila još u nekoliko nevladinih organizacija, ali uvek me vukla ta tema da bi bilo korisno i značajno za sve građane, a posebno za pacijente, da se neko bavi ovom temom iz ugla prava. Dakle, ne da bude neka specifična organizacija koja će se baviti tačno određenim oboljenjem, već da to uključi sve pacijente i uopšte sva prava, odnosno ceo zdravstveni sistem, i tako sam došla na ideju da osnujem pravni skener, znači organizaciju koja se bavi zdravstvenom zaštitom, koja se bavi zaštitom prava pacijenata. Dakle, počeli smo prvo analizu zakona, analizu svih propisa, videli smo šta tu nedostaje i onda smo krenuli dalje u bitku baš u ovom sektoru i segmentu, ali na kraju smo počeli da se bavimo i korupcijom, ali sve vezano za zdravstvo, zatim javne nabavke i sve što je vezano za zdravstvo, dakle široka jedna oblast, iako u prvi mah izgleda da je to nekako usko. Da, deluje apstraktno na početku, ali to nije samo u najširem smislu te reči edukacija, pa vi sad nešto ispričate, pa sad to ko uhvati, ko to razume i ko se time pozabavi ima koristi od toga, nego ste apsolutno posvećene tome i direktno i neposredno uključene. Ako se ne varam, to su bile i edukacije o postupku javnih nabavki lekova, edukacije udruženja građana, praktični savjeti kako zaštititi, ostvariti prava i zaštititi ih u procesu generalno zdravstvene zaštite kada su u pitanju pacijenti, odnosno građani koji dođu u situaciju. I onda je meni negde na radar došla i tema projekta koji trenutno realizujete kao neformalna koalicija Zdravo pravo. Upravo je taj projekat posvećen zaštiti prava pacijenata i nekim praktičnim savjetima kako građani mogu ostvariti svoja prava. O čemu je tu zapravo reč? Mi smo se nekako udružili nekoliko organizacija iz različitih svojih sfera i oblasti. Već duže vreme sarađujemo neformalno, ali se ukazala prilika da na neki način malo formalizujemo ovaj rad i dogovorili smo se da osnujemo tu neformalnu koaliciju kroz projekat koji bi značio i ukazivanje pacijentima gde su to greške u zdravstvenom sistemu, koje su na štetu pacijenta, šta bi to trebalo pacijenti da znaju i kako da se zaštite, i u stvari fokus nam je na refundaciji troškova. I onda smo osnovali tu koaliciju, krenuli kroz projekat, tako da smo sad negde u prvim fazama. Sada trenutno pokazujemo ljudima gde sve nastaje kršenje njihovih prava. Dakle, to su sad neke specifične situacije da ljudi mogu da prepoznaju, jer smo mi kroz naš
prethodni rad shvatili da ljudi ne znaju koja su im prava, da ne mogu, kada dođu u zdravstvenu ustanovu, da oni ne mogu da prepoznaju da to znači kršenje prava, samim tim ne mogu ni da traže zaštite tih prava, niti da iskoriste neke mehanizme koji su im dostupni. I u ovoj koaliciji su Hrabriša iz Novog Sada, Dijalog iz Valjeva i Romani Cikna iz Kruševca i Pravni skener iz Beograda kao lead organizacija. Svi super funkcionišemo, sarađujemo, razumemo se, to je najvažnije, razumemo potrebe svojih ciljnih grupa, tako da smo i aktivnosti i sve ono što želimo da prikažemo pacijentima nekako usaglasili i uskladili sa njihovim potrebama. Tako da se nadam da ćemo uspeti u svojim ciljevima koje smo zamislili i predstavili u ovom projektu. Koji su najveći izazovi sad iskustveno u realizaciji projekta? Kako se vama građani obraćaju i kako preko ovih organizacija saznajete za najčešće primere zapravo, kako da kažem, kršenja prava pacijenata, građana kao pacijenata, budući da u velikoj većini slučajeva oni ni ne znaju na šta imaju pravo da refundiraju i u kojim rokovima oni mogu da iskoriste to svoje pravo, da li vam se građani mogu javiti pojedinačno ili su to neki drugi mehanizmi, upitnik, fokus grupe, komunikacija preko ovih udruženja koje učestvuju u realizaciji projekta. Pa ideja je negde da se prvo članovi obrate, da se nekako prisete koje su to situacije gde su oni mogli imati zaštitu tog svog prava, iako su to neke možda propuštene situacije i prilike, ali kada se sete i prisete i razgovora sa zdravstvenim radnicima, odnosno onim koji su zaposleni u zdravstvenim ustanovama, da u buduće prosto postanu svesni koje su to situacije i čak i ako ne znaju i nisu sigurni da to predstavlja kršenje njihovih prava, da oni mogu slobodno da pitaju da li je to moje pravo, koje je moje pravo, kako da ga zaštitim, kome da se obratim. I prvo smo krenuli od svojih članova. Mi naravno to sve promovišemo na društvenim mrežama, Facebooku, Twitteru, Instagramu, svojim internet stranicama, web stranicama, tako da verujemo da nekako smo široko to predstavili, da je dostupno ljudima, pošto ipak ljudi danas dosta koriste ove vrste komunikacije, čak i informacije. I ta informacija, to nam je isto cilj, mora da im bude jasna. To je jako bitno, da ne koristimo pravnu terminologiju, medicinsku terminologiju, nego da to na najprostiji mogući način ljudima objasnimo i te situacije, a i u narednom periodu mehanizme zaštite, čisto da oni stvore tu predstavu i pojam da to postoji i dalje se naravno mogu obratiti onom ko je nadležan da im pruži tu pomoć. Tako je. A negde koja su vaša očekivanja onda ove druge strane? Jer pretpostavljam da opšta pravna akta što se tiče zdravstvene zaštite su sva na mestu i sva su napisana onako da rade u interesu pacijenata, ali negde u praktičnom smislu iz iskustva se možda malo ne primenjuju, pa sad ko to zna, ko ne zna, jer nemamo svi znanja kada dođemo u šalter salu neke zdravstvene ustanove i kažemo meni treba, pa nas neko ubedi da mi to možda ne možemo ili da ne mogu oni i da se za to čeka i da se za to prave liste, a ne znamo kako drugačije i alternativno da rešimo i onda pribegavamo kraćim, možda ne, kako da kažem, jeftinim načinima da dobijemo zdravstvenu negu koja nam je potrebna, a onda tu uslugu zdravstvene zaštite plaćamo duplo. Plaćamo je kroz poreze i doprinese u državnom zdravstvenom sistemu i onda je platimo pregledom u privatnoj praksi zato što nam je to nešto jako hitno i bitno. Šta očekujete i da li ste to postavili kao cilj onda da se obratite prema institucijama zdravstvene zaštite i prema donosiocima odluka koji mogu da utiču na to da se ta praksa promeni? Kada smo krenuli u ovaj projekat, imali smo ideju da li treba menjati propise, da li treba menjati neke članove zakona, podzakonskih akata i u tom smislu smo i donatoru koji je podržao ovaj projekat, konkretno Helvetas je podržao ovaj projekat u okviru svog akta, programa ACT i mi smo shvatili da ne treba da menjamo propise, da propisa ima dovoljno, nisu nam jasni u opštem smislu govoreći o opštoj populaciji,
i da mi treba da ih pojasnimo, ali da je naš zadatak da iniciramo primjenu tih propisa, jer sve ovo što sam ispričala kad uđemo u zdravstveni sistem i kad uđemo u zdravstvenu ustanovu, mi pričamo o nepoštovanju propisa. Dakle, mi nemamo propise, trebalo bi menjati ili donositi neke nove, ne, nego mi imamo propise, oni su jasni. Naravno, svaki propis vi možete zaobići ili možete zloupotrebiti ili ga primeniti tako da ne dozvolite korisniku da mu omogućite da zaštiti svoja prava. I u tom smislu mi želimo da ljude edukujemo, da moraju da znaju svoja prava i kako da ih zaštite, odnosno prosto jedna borba za svoja prava. Možda zvuči sad previše akcije, ali smo u takvoj situaciji da moramo da imamo ove korake i mislim da je prosto potrebno da u zdravstvenom sistemu kao pacijenti znamo da se krećemo, dakle koji nam je neki put, koji su nam koraci i da znamo čak i da se suprotstavimo kad nam neko kaže ne, nemate pravo na to, a mi da znamo da kažemo da imam i vi ste dužni da mi to objasnite. Dakle, tačno koja su moja prava i na koji način mogu da ih ostvarim. I to pitanje duplog plaćanja, to je ova refundacija, dakle da pacijenti ne znaju kada plaćaju i participaciju, kada imaju pravo na refundaciju, dakle kada im nije pružena neka zdravstvena usluga, kada mogu da odu u privatni sektor, da im se to refundira, koji su uslovi, šta to oni moraju da ispune, što se tiče formalnih uslova, dokumentacije, računa i ostalo, i da na taj način mogu da dobiju refundaciju, odnosno da zaštite svoja prava, jer u svakom slučaju ne treba duplo da plaćamo za neku zdravstvenu uslugu, jer plaćamo zdravstveno osiguranje i ljudi nisu svesni da oni uopšte plaćaju osiguranje, jer nam se to odbije od plate, vi ne vidite taj bruto iznos, ne vidite koliko odvajate za zdravstvo, vi se negde prisetite da prosto ste obveznik tog osiguranja, ali šta ono tačno podrazumeva, to niko ne zna. I često pacijenti, odnosno svi građani, kada pitaju šta je to pokriveno osiguranjem, dobiju odgovor, pišemo u pravilniku. Naravno da sve ne može da piše, da to neko mora tačno da vam objasni ili da se grupiše pa da vi znate koja su to vaša prava i šta je to pokriveno zdravstvenim osiguranjem. Naravno nije sve i zato ni ne treba ni predstaviti ovaj naš zdravstveni sistem kao svemoguć, svima dostupan, da je apsolutno svima i sve dostupno, naravno nije, čak imate i kategorije osiguranika, pa zbog toga imate i ovu participaciju, dakle opet moramo negde da neki novac dodatni platimo, ali to sve moramo da znamo i moramo biti upoznati, to ne smije nikako da bude nikakva tajna. Tako je. Negde profesionalno se sad već unazad godinama bavim komunikacijom i negde je to i bio motiv osnivanja podcasta Rare and Share, da pričamo o temama o kojima se retko razgovara ili se podrazumevaju dok vam se ne dese. Nama dok se nije desilo lečenje deteta na klinici za hematoonkologiju nismo ni znali i onda te naše uzrečice i izreke daleko bilo i eto dok se to dešava nekom drugom i ne deluje tako strašno. A na kraju lečenja koje je uspešno završeno, shvatili smo isto tako izreku samo da smo živi i zdravi. Jer nam je zdravlje tu neka vrednost koju ako cenimo, poštujemo i čuvamo i zadržimo što duže, da ne uđemo u koliziju sa zdravstvenim sistemom koji je donekle od koristi i pomaže nam, ali s druge strane pravi ozbiljne probleme i u logističkom smislu, ne može dobro da završi. I u toj komunikaciji, negde je sad opet moj krajnje subjektivan stav, da je uloga pravnog skenera upravo to, da pojednostavi tu pravnu terminologiju i da pojednostavi procedure gde građani ni ne moraju da znaju sve, ali da znaju detalje koji se njih tiču kada se nađu u određenoj situaciji, da znaju šta da traže, šta da očekuju i u kojim granicama oni mogu da zaštite i da ostvare svoja prava. Negde moje iskustvo od pre 3 godine upravo kod refundacije troškova određenog leka i injekcije, dok ja nisam sama pitala i nije bilo za mene, bilo je za drugog člana porodice, dok ja nisam pitala, nije mi ni rečeno da imamo pravo na to. Onog momenta kada sam ja pokazala interesovanje za tu problematiku refundacije, onda mi je objašnjeno i navedeno šta je sve, koji su koraci.
negde je moj utisak, po cenom da ja grešim, da se zatrpavamo administracijom i prevelikom procedurom da bi ljudi odustali na početku, Tako da je. ne bi ostvarili to svoje pravo, zatrpajmo ih papirima, procedurom, gomilom potpisa, pečata, iako smo u sferi digitalizacije i ukidanja pečata u brojnim oblastima, ostane na tome da se odustane pre nego što se krene u tu borbu protiv vetrenjača i zato je, kažem još jednom, vrednost pravnog skenera i ovog projekta da se komunikacija pojednostavi, da se vrlo precizno navede šta može da se radi, a da nam to govori neko ko ima iskustva s tim, ko je to već radio i neko ko je možda nažalost bio u toj situaciji. Tu govorim pre svega o članovima udruženja Hrabriša iz Novog Sada koji su korisnici ove usluga zdravstvene zaštite i znaju iz prvog lica jednine šta sve znači boriti se, ići uz vetar, tražiti i ostvarivati svoja prava. Pa kada iskomplikujemo neku situaciju, to baš gomila papira, gomila nekih uputstava, gomila faza, šaltera, ljudi često odustanu, jer nekad kažu, dobro, važno je da ja bar mogu to da platim, bitno je da sam dobio tu i tu uslugu i da se to sve dobro završilo, ali ne možemo da to prihvatimo, zato što onda sistem može da pojede te pacijente i on može u neku ruku u odnosu na pacijenta da se uruši, odnosno da se zatvori. I negde je naša ideja, iako zastupamo pacijente, dakle na strani smo pacijenata i želimo da oni dobiju punu uslugu ona koja im je predviđena zdravstvenim sistemom, odnosno propisima, da se otvore i zdravstvene ustanove, da ne budemo neprijatelji, jer smo nekako sada uvek spremni za neku bitku kada kažemo idemo kod lekara, idemo da zakažemo pregled, pitamo se koji su to načini zakazivanja, kako ćemo sve to da uradimo. Mi se spremamo kao u neku bitku, već smo u niskom startu i krećemo u sledeću fazu da ćemo morati da imamo neki sukob, da nas očekuje sukob, neljubaznost i nedostatak informacija. I već je to stres, dakle, potreba da uđete u zdravstveni sistem, dakle, nešto vam je, potrebna je neka usluga, neka briga, nega i vi dodatno imate stres da li ćete prvo uspeti u tome, šta ćete dobiti od odgovora i kakva će biti ta komunikacija i najčešće na šta se pacijenti žale kada podnose prigovor savjetniku, o kome mogu reći posle kako to funkcioniše, savjetniku za zaštitu prava pacijenata, je baš ta komunikacija, neljubaznost, nedostatak informacija, dakle, sam taj odnos između zaposlenih u zdravstvenim ustanovama i pacijenata se pokazao kao najveći problem, dakle prva stavka koja vuče druge povrede prava pacijenata. Dakle, nije to nikada samo jedna povreda. Kada vam se neko obrati, vi kroz njegov dopis, kroz prigovor, vi prepoznate da je tu više povreda prava. I onda sve to treba da sumirate. Ono što je problem, kako dokazati? Da vam se neko neljubazno obratio, da vam je rekao ne radi aparat, da vam je rekao neću da vas primim, došli ste kasno, da neće se jave na telefon. Veoma je teško i skupiti dokaze za ono što vi tvrdite. I onda opet krećemo kao mali istražitelji, onako kako ćemo mi to dokazati, na koji način prikupljamo činjenice, da bi prosto mi dobili odgovor da je naš taj prigovor osnovan i da taj neko ko je nadležan može dalje da radi svoj posao, na primjer u konkretnom slučaju da daje neka mišljenja, predloge. Ali ako imate više prijava za jednu zdravstvenu ustanovu po više osnova ili po jednom istom osnovu, znači to je negde alarm za direktora, da, nemoguće je da svi greše u komunikaciji sa istom ustanovom. Tako, ali to je preveliko opterećenje za pacijenta. Ne kažem da u drugim državama, ne jer u svim državama postoje ovi zakoni o pravima pacijenata, dakle ima potrebe da postoji takav zakon, ali čini mi se da kod nas na veoma jednom niskom nivou pričamo o povredama, onim bazičnim osnovnim, da li ćete se javiti na telefon, kako ću da zakažem pregled, dakle, da li mogu da ga zakažem telefonom, preko aplikacije, preko, na primjer, online, mogu i upotrebim kompjuter ili moram da dođem lično, ili ništa od ovoga ne radi nego lično, a nekad ne mogu ni lično, jer, na primjer,
moram da se vratim, nije smena mog lekara, Da. pa medicinska sestra ne može da mi zakaže, a što ste vi rekli, dakle, mi tu sada imamo 21. vek, digitalizaciju, pečati se izbacuju, a ovde je obavezno, da na uputima obavezno imamo pečat, moramo da znamo crveni, žuti, zeleni, moramo da znamo da nam treba pečat kad idemo, znači, u zdravstvenu ustanovu, da nam treba uput, koja vrsta uputa, često se ljudi vraćaju, to je sve jako opterećujuće, a može da bude komunikacija elektronska. Samo da se ide s preciznim uputstvom situacije oko prevoza, da li vam treba pečat da se ostvari pravo na refundaciju troškova prevoza i slično, i meni je omiljeno, na sreću nisam imala iskustvo, ali omiljeno kada čujem mi ne možemo da vam zakažemo usmeno, a niko neće da izda potvrdu da ne može da se zakaže taj pregled da bi pacijenti ostvarili pravo u privatnoj praksi i onda refundirali. Prosto, kako to prevazići i koji su onda mehanizmi da se to pravo generalno ostvari. I uopšte ne moramo čekati za nešto kasnije, možeš i sad reći koja je uloga tog savjetnika za zaštitu prava pacijenata, kako rade i u kojoj meri mogu pomoći u ostvarivanju prava. Savjetnik za zaštitu prava pacijenata je regulisan ovim zakonom o pravima pacijenata. Ljudi se često zbune da to nije zaštitnik prava pacijenata koji je ranije bio definisan zakonom o zdravstvenoj zaštiti, bio u zdravstvenim ustanovama. Dakle, u tom periodu je to bio pravnik koji je radio u zdravstvenoj ustanovi i mi smo shvatili nekim našim analizama da je nemoguće da neko ko je pravnik zdravstvene ustanove, ko štiti zaposlene i ustanovu, da istovremeno on može objektivno da štiti i pacijente. I insistirali smo da se to promeni, da se izmesti iz zdravstvenih ustanova. Na kraju smo uspeli. Da li je ovo rešenje sad najidealnije? Ne. Zbog čega? Zato što uglavnom, da kažem, ovaj mandat je dat pravnicima koji rade u opštinama, jeste, i oni se bave nekim drugim poslovima i kada su dobili ovu ulogu, oni nisu toliko bili upoznati sa propisima iz zdravstvene zaštite. Bilo bi najbolje da su oni imali obuke dugoročnije, da su se bolje uputili, da se bave samo tim poslovima, da bi mogli da se posvete, jer ljudi kako više saznaju da ovim mogućnostima o svojim pravima, oni će se više obraćati. I u jednom periodu se ljudi jesu obraćali, međutim, često im je taj njihov prigovor proglašen kao neosnovan, dakle niste u pravu, nije vam povređeno pravo, ljudi ne znaju za dalje korake, na primjer da u svakoj lokalnoj samoupravi mora da postoji savet za zdravlje koji možemo reći da je drugostepeni organ, gde na primjer ukoliko ste vi nezadovoljni odlukom ovog savetnika, vi možete pišete žalbu. Sad, ovaj procesni deo u samom zakonu nije baš najbolje objašnjen i pojašnjen, tu bi trebalo, na primjer, i promeniti taj deo propisa da bismo bili sigurniji u taj put, dakle, u proces zaštite i gde se on završao. Dakle, kome se dalje obraćamo, koja nam je poslednja instanca i šta možemo sve da uradimo. Problem kod ovog mehanizma jeste što veliki broj lokalnih samouprava jeste formirao ove savete, ali oni faktički ne rade. Dakle, osnovani su, imamo tamo neke članove, ljudi ni ne znaju da to uopšte postoji, niti čemu to služi, dakle, ne znaju šta je njihova uloga, a njihova uloga nije samo da budu drugostepeni organ, nego oni imaju obavezu, na primjer sad za vreme COVID-a, oni su morali doneti neki strateški plan, dokument što se tiče zaštite od širenja zaraze, trebalo je da učestvuju u tim, da kažem, aktivnostima. I u okviru tog saveta za zdravlje, dakle, imamo lekare, imamo pravnike, imamo predstavnike nevladinih organizacija. I to isto je pitanje koliko su ljudi upoznati, koliko su uopšte nevladine organizacije upoznate. Bile uključene. I bile uključene da mogu prosto da imaju svoju ulogu u tome i ja bih negde i preporučila da to budu organizacije koje se bave zdravstvom, kojima je zdravstvo blisko, da mogu realno da pomognu, jer tu se odlučuje o nekim pravima. Dakle, vi dobijete neku žalbu i to je sad jedan pravni postupak, morate da znate i pravo, naravno tu su lekari, nije baš da mi kao ne znamo i ne razumemo medicinu, ali možemo da ih pitamo, oni ne razumeju pravo i tu sad treba da postoji neka vrsta, da kažem, saradnje i zajedničkog odlučivanja, ali mislim da je potrebno da bude pravnik
iz nevladinog sektora koji je upoznat sa problemima možda samo svoje grupe, ali će mu biti lako da prepozna kako može da pomogne i ovim drugim pacijentima, mislim, iz drugih grupa. Da je senzibilisan šta su najčešći problemi. Tako je. Posebno u periodu pandemije, vanrednog stanja, gde zaista bio je pre svega prekid sve direktne neposredne komunikacije, što znači nema pregleda, nema odlazaka, nema fizikalne terapije, nema ni brojnih drugih usluga zdravstvene zaštite koje su pacijentima obolelih od retkih, od malignih bolesti bile neophodne i neka nega, neka usluga patronažne službe. Znači, prekinete direktni i neposredni kontakt onima koji su korisnici zdravstvene zaštite u najgorem smislu te reči, znači sa najozbiljnijim dijagnozama, i onda nema odgovora prosto. I usluge socijalne zaštite i usluge zdravstvene zaštite su bile tu prilično u problemu, odnosno korisnici su bili u problemu jer nisu imali načina da ostvare svoja prava i da ih zaštite. To je nedostatak informacije, dakle, posebno kada su u pitanju liste čekanja. Ljudima su odlagane operacije bez informacije kada će oni biti na redu, znači u nekom sledećem ciklusu kada će biti na redu, da li će oni sada biti poslednji na toj listi ili će biti prvi kada krenu te operacije. Dakle, i to sa tim listama čekanja je isto veliki problem, da je nedostatak podataka, informacija, da je to nekako daleko od pacijenata, kako se oni kreću na toj listi i uopšte, znači, trebalo bi pratiti. Pomenula sam na početku javne nabavke, dakle to je jako bitno kako funkcioniše i kako se planiraju i javne nabavke, a u skladu sa njima i operacije, odnosno usluge koje se nalaze na listi čekanja. Dakle, i kad kažemo lista čekanja, to ne znači da beskonačno treba da čekamo i taj dokument sadrži neke rokove. Dakle, da li je to 3 meseca, da li je to, znači pričamo o maksimalnim rokovima, da li je to 5 meseci, da li je to godinu dana, ali svakako nije 5 godina, to ne postoji, a opet imamo liste čekanja gde je neka intervencija predviđena za 5 godina, što znači da nam ceo zdravstveni sistem nije dobro regulisan. Nemamo taj neki strateški pristup da vidimo gde su tu te slabe tačke i šta nas to koči da bismo sredili, popravili. Mi stalno donosimo neka dokumenta, evo je sad ovaj master plan, ima nekih ideja kako treba da se uradi reorganizacija zdravstvenog sistema, ali već iz samog teksta vidimo da to neće biti baš dobro, na primer, zbog udaljenosti nekih centara od, na primjer, nadležnog doma zdravlja, koji je sledeći najbliži centar, a da ne idemo svi u Beograd ili u ta 4 klinička centra. I tačno je da ljudi žele odmah da dođu u klinički centar, ali i to govori o tome da je usluga manjeg kvaliteta. Zašto? Zato što se slabije ulaže i u lekare, u njihovu edukaciju, u aparate. Znači imamo manji kvalitet i ljudi se plaše za svoje zdravlje i svoj život i naravno da će želeti prosto dobiju uslugu u najboljim zdravstvenim ustanovama. To je nekako logično. Tu je lokalna tema gradske bolnice u Novom Sadu do pandemije i do COVID-a bila pokretana nekoliko puta, jer iz našeg iskustva bilo je, recimo, svi drugi posle pregleda u domu zdravlja idu u neku gradsku bolnicu i odatle ih šalju u Institut za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, a mi, recimo, koji smo pacijenti iz Novog Sada, posle doma zdravlja nemamo taj sekundarni nivo, nego odmah prelazimo na institut i onda pacijenti mogu biti iz Vršca, iz Kikinde, iz Majeva, iz Sremske Mitrovice i iz Novog Sada, do, evo, pandemije, kada je izgrađena bolnica koja je zamišljena pre svega da se bavi pacijentima obolelim od COVID-19, a onda u nekom momentu postane ta gradska bolnica koja je bila neophodna. Ali ti sad negde uporno izbegavaš da kažeš nismo želeli da menjamo zakone, međutim, učestvovala si i u izmeni jednog zakona, a ja sad tu opet moram napraviti uvod, jer sam po tom zakonu 3 puta bila na porodiljskom odsustvu. Učestvovala sam u izmeni zakona o finansijskoj podršci porodici s decom 2013. godine, kada se stariji sin rodio
i tad je bio sporan član 13 da se porodiljske naknade isplaćuju sa svim ostalim socijalnim davanjima, penzijama jednom mesečno, nezavisno od poslodavca, jer je bio problem koji poslodavac prijavljuje, koji odjavljuje. Da za svaki mesec porodiljske naknade mora da preda neku dokumentaciju. Predlog te kampanje koja se tada zvala Pravo za mame govorio je da poslodavac na početku, na otvaranju bolovanja radi nege deteta, odnosno odsustva, i na samom kraju kada se zaključuje bolovanje preda dokumentaciju i da ide po automatizmu. Drugi put sam bila na porodiljskom odsustvu zbog drugog porođaja i treći put 2017. skupljam dokumentaciju, predajem je, meni kasni isplata porodiljske naknade, odnosno mog bolovanja. Ja ga razumem, to je bolovanje zato što sam kući s detetom ili smo na klinici zbog nege deteta i onda mi iz našeg sekretarijata kažu: majka, mi vas vidimo kao porodilju. Vi po istom osnovu primate vašu naknadu kao da ste se porodili, a nega deteta mlađeg je od 7 godina. Ta izmena zakona iz 2017. na 2018. na to jedno možda dobro rešenje donelo je mnogo više loših. Jedno od tih loših rešenja je, sad onako bizarno zvuči, izbor roditelja dece obolele od retkih i malignih bolesti da biraju između naknade za negu deteta i tuđe nege i pomoći. I neko pred vas postavi ili, a vaše dete ima poremećaj spektra autizma, ima retku bolest, ima malignu bolest. Amandman je glasio da se za vreme lečenja to bolovanje automatski produžava i da naknada bude 100%. To je bio amandman koji je 6 godina, mislim, Nurdor zagovarao. To je jedan od amandmana gde prosto toliko je malo tih porodica. Majke, ako i nađu posao, ne mogu da ga zadrže jer brinu o detetu. Ili ne rade, sede kući i potpuno su ekonomski zavisne od ostalih članova porodice, a onda neko broji koliko ko para dobija, ima u kući pacijenta kome je zaista potrebna nega 24/7. Ova dilema je bila toliko bizarna da je čak došlo do ocene ustavnosti zakona, da bi se prosto preispitalo: ljudi, jeste vi baš tu među nama, ili vi znate šta se dešava, koji je bio motiv, koji su bili koraci, koliko je uopšte ta ocena ustavnosti i izmena ovog zakona trajala i šta je rezultat? Ta cela inicijativa je pokrenuta sa Nacionalnom organizacijom za retke bolesti, dakle njihovi korisnici su bili bili najviše oštećeni i to je jako bitno da se komunicira sa članovima. Dakle, ljudi koji direktno imaju odnos sa institucijama i od njih najviše informacija i dobijete, jer kad vi čitate propise, vi nekada ne možete ni da pretpostavite šta može u praksi da se desi, kako to nešto može da se primeni, i onda kada počnete da prikupljate informacije o praksi i o primjeni propisa, vi u stvari shvatite da su baš ti ljudi, tih 2300, na primjer, porodica, apsolutno dovedeni pred odluku ili jedno pravo ili drugo pravo, i šta god da izaberu, to će biti velika šteta, znači posledice će imati značajne negativne, da kažem, poene u njihovim životima. I šta smo mi odlučili da uradimo? Podneli smo inicijativu za ocenu ustavnosti norme, koja je baš rekla ili da birate roditelji, da birate ili bolovanje, dakle bolovanje za negu svog deteta, ili tuđu negu i pomoć. Dakle, ne možete da imate oba prava, iako jedno pravo nema veze sa ovim drugim. Jedno je pravo roditelja, pa onda imamo neke druge propise. Ovo je pravo deteta. Dakle, dete dobija tu tuđu negu i pomoć na osnovu svog zdravstvenog stanja. I ono sad što je bilo i teško i odlučiti i roditeljima. Ako odem da radim, ostaće mi, imaću platu, a dete će dobiti tuđu negu, koja ne može opet da pokrije da ja angažujem neku osobu koja će 24 časa da brine o tom detetu, uključujući da tu uvek, naravno, treba kupimo i pelene i dodatne lekove i druga medicinska sredstva.
Dakle, to je nemoguće pokriti. Dakle, mi smo sada napravili i finansijsku štetu tim ljudima i ugrozili smo tu decu. Da. I zbog toga smo došli na ideju da je to apsolutno kršenje ljudskih prava, da je ta norma, da kažem, fatalna za ove grupacije, za decu. I došli smo na ideju da podnesemo ovu inicijativu. Čekali smo dugo, 2 godine, da Ustavni sud odluči. Moram da priznam da je bila podrška i premijerke u tom trenutku i da smo imali sastanke, da je ona razumela kada smo joj objasnili o čemu se tu zapravo radilo i koje su to posledice tog člana, a najveću podršku smo imali od Poverenice za ravnopravnost. Ona nam je izašla u susret i podržala ovu inicijativu i obraćala se Ustavnom sudu, tako da nekako mislim da zajedno smo svi uspeli da ubedimo taj Ustavni sud da postoji greška i da je treba brzo otkloniti. Mi smo znali da to i kad se otkloni, da će opet imati nekih negativnih posledica. Šta sa tim porodicama koje su bile u različitim fazama ostvarivanja svog prava? Pa da li su bili u mogućnosti da podnesu oba ova zahteva, da li su oni potpisali neki papir, šta su potpisali, ljudi nisu ni svesni šta je sve pisalo na tom papiru, jer su tražili objašnjenja, pa su neki dobili neke informacije, dakle opet je to nekako određeni obim informacija, ne u potpunosti, i sad se opet u praksi stvorile različite te pravne situacije, još da kažem da se borimo, šta onaj ko je rekao odričem se tog i tog prava, ostajem, na primjer, ili za negu ili prihvatam tuđu negu i pomoć za dete, šta sad sa tim ljudima gde postoji taj papir da su se oni odrekli. Najlakša je situacija za one kojima je ukinuto rešenje, zato što se automatski nastavilo po tom rešenju, dakle to rešenje je ponovo na snazi i onda su ti ljudi nastavili sa ostvarivanjem svog prava. A oni se nisu ničega odricali, nisu ništa potpisali i onda im se vraća na stvar. Jesu i oni su samo isto su morali da biraju, ali kažem koliko ljudi nisu svesni i ne mogu da znaju sadržinu tih papira, šta potpisuju, niti mogu tako nekako dugoročno da razmišljaju koje mogu biti posledice. Dakle, mislim da je to iskorišćeno jedno stanje tih ljudi, ali kažem, to je broj stvarno 2300 porodica koje bi primale, na primjer, ili bili korisnici i jedne i druge te usluge. Da. Onako je prilična avantura živeti sa detetom koje ima posebnu negu, koje ima možda neku fizikalnu terapiju, koje ima tu medicinsku terapiju, koja znači i lekove, i u određenim dijagnozama retkih bolesti, i inhalacije, i vertikalizatore, i popravljanje krvne slike, ali tome stvarno treba posvetiti jer su roditelji najbolji negovatelji svoje dece. I ta nega i terapija traje 24 sata dnevno i vi to ne možete da platite, ne postoji novac da neko drugi zameni i ispuni to vreme kako roditelj može, a onda je zaista bizarna situacija u kojoj kao da vi možete da birate da li ćete da radite i ostavite dete drugome ili da se odreknete svog posla, odreknete se bilo kakve finansijske naknade, iako su vam troškovi života uvećani zbog toga, da bi dete primalo tu tuđu negu i pomoć na koju ono ima pravo. Negde bih voljela pred kraj da mi kažeš samo negde iz tvog iskustva koje je sad i veliko i dugo i verujem da ćete imati još puno posla jer zaista u količini objašnjavanja i pojašnjavanja ljudi pre odustanu nego što krenu da se bore za svoja prava, a onda pravni skener to sve lepo plastično spakuje i objasni i u infograficima, na objavama, na društvenim mrežama i postupno objasni korake, tako da sigurna sam da će biti upita i još pitanja oko toga kako da građani ostvare svoja prava. Šta je ono gde ti vidiš o čemu se retko priča? O čemu se ne priča još uvek dovoljno, a trebalo bi da se zna i što je možda neka naredna tema o kojoj bi mogli da pričamo i na ovom podcastu, koje su to retke teme o kojima se retko priča, a trebalo bi otvoriti taj prostor. Kad pričamo o zdravstvu, ljudi su prilično uplašeni kada treba da ostvare neko svoje pravo
i uvek nekako linijom manjeg otpora to odustaju, gledaju nekako na drugi način, da dođu do svog cilja, ali da ne izgleda kao da su oni pitali za to svoje pravo. To izgleda kao napad na instituciju, na lekara, posebno u manjim sredinama, i što čim pitate za neko vaše pravo, deluje da napadate institucije, što naravno nije tačno, ne napadate vi institucije, nego želite da zaštitite sebe, niti lično zdravstvene radnike, ali ukoliko ste svesni da neko ne želi da vam pruži informaciju, naravno da ćete vi na tome insistirati, naravno da ćete se obratiti i pisanim putem. I ono što je jako bitno kad se ljudi obraćaju pisanim putem, da istraju u tome da taj neko ko uzima tu njihovu dokumentaciju, uzme dokumentaciju bez komentara, ne je vam potpuna dokumentacija, vraćam vam tu dokumentaciju, nego da vam stavi pečat, taj prijemni pečat, i da neko drugi, na primjer pravnik ustanove ili neka komisija, odlučuje o vašem pravu. I naravno, pričamo o upravnom postupku, gde svaki organ koji odlučuje možda vam traži dopunu dokumentacije, ali je bitno takođe da ste vi to predali u roku, jer se često desi da ljudi nešto predaju, pa povuku dokumentaciju, ne dođu do šaltera, mislim, dođu do šaltera pa se vrate, jer im je neko rekao da tu nešto nedostaje, onda zakasne, jer misle da treba pribave još neka dokumenta, možda to nije ni tačno, i naravno možete da predajete i kopiju ili overenu kopiju. Svaki organ može da vam traži dopunu na uvid, na primjer, neke originale, i tu se najčešće greške dešavaju, tako da ljudi propuste te rokove i ostanu bez tih svojih, da kažem, prava. Postoje pojedine grupe, dakle, u našem zdravstvenom sistemu, koje su posebno ugrožene. Evo, mislim, ja sam, pored pravnog skenera, kasnije sam odlučila da se bavim i advokaturom, dakle, povezala sam ljudska prava i advokaturu, jer smatram da je to jedna super spona i veza, da možete ljudima baš direktno da pomognete i da radite zajedno sa njima na ovoj borbi da prosto zaštitimo sebe i svoja prava. I sa koleginicama sam krenula u bitku oko akušerskog nasilja. Dve koleginice, advokatkinje, Jelena Stanković i Ivana Soković-Krsmanović, prosto videle smo da tu postoji taj problem, da je to nekako malo i zabranjena tema, da se o tome ne priča, i strah. A strah je za život, znači život žene i život deteta, bebe u tom trenutku, i nekako se nije pričalo o tome, i žene su bile te koje su to trpele, i tako je nekako postavljen ceo sistem da žena ako trpi, ona je bolja majka, hrabrija je i tako dalje, ali nismo pošli od toga da je ovo 21. vek, da žena ne treba ništa da trpi, da je medicina napredovala, da je obaveza lekara da žena ima manje bolove, da ne treba da bude izložena patnji, i da mi moramo da krenemo u tu bitku da ohrabrimo žene, da ne treba da imaju strah od lekara, da li će im život biti ugrožen, i da one same treba pokažu da znaju ta svoja prava, da su svesne i da će ih zaštititi, da možda neko može da se prodere, da opsuje, da neke pogrdne reči izgovori, zato što žena nešto pita ili vrišti od bolova, a niko joj ne ukazuje medicinsku pomoć u smislu smanjenja tih bolova. I onda smo prosto shvatile da je veliki broj tih žena, znači ne pričamo o pojedinačnom slučaju, pričamo o nekom sistemskom kršenju ljudskih prava, koja su veoma bitna i koja znače život, i da tom svojom borbom za ostvarivanje prava žena sama štiti i svoj život i život bebe, i da ne treba zdravstvena ustanova, odnosno konkretno ginekološko-akušerske klinike i uopšte bolnice, one treba da budu neprijatelji sa ženama, nego one treba da budu saradljive i da im se ukaže ta medicinska pomoć. I ono što je zabrinjavajuće je broj slučajeva. Broj slučajeva, ozbiljnost. Ozbiljnost tih slučajeva, znači koje su posledice, šta se dešava kada mi zakoračimo u zdravstvenu ustanovu. Kad smo pričali o papirima, to da kažem, mogu da kažem da je najbanalnije. Često se dešava da žena
vodi trudnoću ili odlazi privatno kod lekara, ode da se porodi u zdravstvenu ustanovu, na ulasku je pitao da li ste poneli papir, odnosno uput za ulazak u bolnicu, pa skoro 90% žena nije svesno da treba da ima taj uput. Dakle, ko je ta osoba koja će da kaže da treba taj uput? Zašto nam je razdvojen taj sistem privatni i državni? Ako vi vodite privatno trudnoću, vi morate taj uput dobiti iz državnog sektora. Dakle, sve manje žena odlazi u domove zdravlja, nažalost. Nekako imamo tu percepciju da treba stalno ići privatno da bismo dobili bolju uslugu, jer to su lekari koji rade porođaje. Mi očekujemo da su nam oni tu, da su ljubazni, da poznaju tu ženu, da poznaju trudnoću, da poznaju prosto njeno telo i da su oni ti koji treba i preventivno da urade neke stvari, a da ne pričamo o onim, kažem, praktično zlostavljanjima i preduzimanjem nekih medicinskih mera koje su čak i po standardima Svetske zdravstvene organizacije, ne mogu kažem zabranjeni, nego se više ne preporučuju. Dakle, ne bi trebalo da predstavljaju deo tog celog procesa, već treba da ipak znamo da je ovo 21. vek i da nekako drugačiji pristup ka ženama imaju. Takođe, postoji ona čuvena rečenica, naše bake su se porađale u njivama, pa su onda nastavljale da rade. Apsolutno se ne slažem sa tim. Prvo, samo činjenice su da su žene više umirale, da su bebe više umirale. Dakle, ne treba uopšte o tome da razmišljamo i da treba da trpimo bilo kakvu vrstu bolova. Dakle, u svakoj situaciji kada nam je život ugrožen, na primjer bilo kakva vrsta operacija kada je predviđena za određenog pacijenta, dobijemo to povlačenje, dakle, iz tog straha. Dakle, nisu ovo jedine situacije, ali je nekako, što se tiče akušerskog nasilja, to najviše isplivalo i to nije samo kod nas, nego u celom svetu i u regionu. Tako je. Hvala ti na temi. Nas dve smo razgovarale u jednom telefonskom razgovoru i ranije. Negde je moj utisak da je uopšte tema ženskog tela tabuizirana. Ako govorimo o ginekološkim rakovima, ako govorimo o raku grlića materice, ako govorimo o raku dojke, najviše se priča u tom jednom mesecu, u tom jednom svetskom danu i da se sva odgovornost preventivnih zdravstvenih pregleda prebacuje na žene. Žene, idite, žene, pregledajte se, a ne postoje uslovi da se ti pregledi obave. Dakle, nema druge strane koja će tu uslugu ponuditi da bi žena na nju odgovorila i tu se isto čeka, iako govorimo da u situaciji ranog otkrivanja rak je izlečiv. Druga stvar je kod seksualnog vaspitanja, odnosno kod edukacije o reproduktivnom zdravlju mladih, takođe je problem što je to haš i tabu tema. Pa šta vi mislite da ćete vi sad njih napraviti promiskuitetnim, što oni ranije budu čuli nešto o tim temama? Ne. Oni će ranije čuti o kontracepciji, oni će ranije čuti o prirodnim ciklusima koji se dešavaju u njihovim telima, bez da se kikuću i bez da od toga prave anegdote. Navlačenje kondoma na bananu treba da se desi i u krajem osnovne škole i u toku srednje škole, jer prosto to je edukacija, oni moraju da znaju da im se ne bi dešavale greške kasnije. I na kraju krajeva, kao što si rekla, ovo nije prvi put i nije izolovan slučaj, različiti pokreti su pokretani. Tema integriteta ženskog tela i prava na odlučivanje o sopstvenom telu, prava da li ćeš roditi, da li nećeš roditi, čije je to pravo, ženino ili pravo bilo koje odrasle osobe, šta govori Ustav, šta govori porodični zakon. Ako se ne varam, Roda u Hrvatskoj je radila slično istraživanje nakon svedočenja jedne članice Sabora, pa su žene rukom pisana svedočenja slale o akušerskom nasilju koje su doživele. U Srbiji je Centar za mame takođe radio veliko istraživanje upravo o tome kako se medicinski radnici ophode prema porodiljama, jer nijedna nije došla zato što nam je dosadno ili zato što mi to nešto želimo, imamo jako puno slobodnog vremena, nego iz potrebe da donesemo novi život na svet, a onda taj tretman
nije onakav kako smo zamišljali i onda vuče se ozbiljna trauma posle toga i ta odluka o rađanju kasnije se ili odlaže ili se na alternativan način rešava u privatnoj praksi. I tu, koliko se sećam, Jovana Ružičić je napisala da je tu kampanju Centra za mame smatrala neuspešnom, jer su možda stvari isplivale na površinu i o njima se u još jednom navratu javno govorilo, ali nije došlo do neke promene. Prosto negde ja vam želim da predložite rešenja i da ta vaša rešenja dođu na pozitivan odgovor. Jedan deo odgovora smo saznali iz medija da će biti provere postupanja zaposlenih u jednoj ginekološko-akušerskoj klinici i da se zaista čuje iskustvo žena koje su doživele bilo kakav oblik. Znači ne postoji ni blaži ni teži, sve je oblik akušerskog nasilja koji može da utiče na život žene, na život bebe i iskreno se nadam da će vaš projekat i vaša kampanja i rezultati koji iz toga izađu konačno doneti do nekih pozitivnih pomaka i do neke promene u korist budućih majki i porodica. Ja se nadam da ćemo doprineti tome i zato smo i uradile ovaj izveštaj, odnosno ovo istraživanje, gde smo pored propisa uradile i prikazale konkretne slučajeve, dakle, bukvalno smo svedočenja iznele, nismo ništa menjale, nego smo citirale, dobile smo naravno odobrenje od žena da možemo da ih citiramo i da navedemo za koju zdravstvenu ustanovu je to vezano. Takođe, analizirale smo praksu, međunarodnu praksu, propise, neke standarde, šta bi to trebalo uraditi, dakle, ima zemalja gde su ti standardi na veoma visokom nivou i ja mislim da mi ne moramo da izmišljamo, da dodajemo, da smišljamo, nego da možemo i da prepišemo, prilagodimo svom sistemu, ali da ispunimo neke uslove, da se žena oseti kao ljudsko biće, kada ulazi u zdravstvenu ustanovu i nekako u poslednje vreme se stalno govori, kada pričamo o reproduktivnom zdravlju, o ženi. Da. Stalno je žena ta i reproduktivno zdravlje. Nemamo taj partnerski odnos, nemamo tu muškarca. Mi pričamo o natalitetu žena, o abortusu žena, o porođaju žena, o vaspitavanju dece žena. Dakle, stalno se nameće neki pritisak, a taj pritisak vuče za sobom svaku vrstu osude. Dakle, da ako nešto nije kako treba, dakle, imamo manje imamo beba, manji nam je natalitet, žene su krive zato što abortiraju. To je sad to problem edukacije o reproduktivnom zdravlju. Nije to žena je kriva, jer žena nije, ona kao jedinka učesnica u tom odnosu i reproduktivnom zdravlju. Dakle, tu moramo da uvežemo oba pola i da shvatimo da je to jedan partnerski odnos i da se edukuju i u osnovnoj školi deca, da se prilagodi deci i od 1. do 4. razreda sigurno sve može, oni koji znaju kako se to prilagođava, da se polako deca upućuju, a o srednjim školama da ne govorim, dakle to treba apsolutno dosta da se uradi da bismo postali svesniji tog reproduktivnog zdravlja i zaštite, naravno. Odlično. U tom smislu. Hvala ti na izdvojenom vremenu, hvala ti na dolasku, što smo uspele konačno i da se vidimo. Sve su vrlo važne teme i ja sam sigurna da ćemo mi nastaviti da ih pratimo. Tebi stoji otvoren poziv kad god budeš želela možda da pričamo o nekoj temi o kojoj se retko priča, dođeš, budeš nam gošća ponovo. Mi imamo sjajnu tehničku i kreativnu podršku agencije Retro Digital Agency, te koristimo njihovo gostoprimstvo i nadam se da će rezultati projekata na kojima Pravni skener radi doneti pozitivnu promenu i da ćemo biti svedoci toga da se stvari menjaju na bolje. Hvala na pozivu i nadam se da smo kroz ovaj razgovor uspeli ljudima malo da prikažemo i da ih ohrabrimo da se bore za sebe, jer prosto niko drugi neće to učiniti za njih. Hvala ti. Molim.